maksimum podeliti, kao što ste čuli, računare preostalim opštinama Pirotskog upravnog okruga. Mi smo veoma ponosni na ovu našu akciju, ovaj naš projekat Računari u seoske škole za Pirotski okrug. Velika zahvalnost profesoru Ivi Viskoviću koji nas podržava od početka ovog našeg projekta i njegova prethodna donacija i ova samo su jedan nastavak i naša želja da u školama što više dakle, podržimo informatičku komunikacijnu tehnologiju i svakodnevnom obrazovanju i doprinesemo tom računarskom opismenjavanju naše dece. Posebno smatramo da seoska deca imaju pravo da imaju jednake uslove za svoje obrazovanje, zato se i pre svega ovi računari upućuju u seoske škole. Euroregion Višava takođe kroz svoje aktivnosti, ne samo u sferi prekogranične saradnje, promovisanje zajedništva i dobrosusedske saradnje, želi da da doprinos i afirmaciju posticanju društvenog aktivizma i društvene odgovornosti, jer smatramo da svaki mali doprinos svakog pojedinca, bez obzira koliko god da je, dobar je korak je napred, tako da i ova akcija će biti samo nastavak nekih naših želja da život ljudi u Pirotskom okrugu činimo što bolje. Što se tiče neke dalje saradnje, da li će biti sličnih akcija? Tako je, dakle, ovo je jedna od naših projekata na koji smo jako ponosni, rekao sam malo pre, jer promovišem upravo taj društvenu odgovornost i smatramo da svojim strateškim dokumentima i u temeljima naše organizacije se upravo nalazi ta odgovornost i želja da afirmišemo aktivizam kod ljudi. Da, za sve novinare i sa kojima smo do sada imali zaista odličnu saradnju, 4 računara ćemo odvojiti za televiziju Pirot, Pi kanal, Plus radio i Radio Pirot koji su do sada nas pratili i iskazali potrebu za saradnjom i za potrebom dakle, za računarima. To ne znači da i drugi mediji neće dobiti, ali verovatno nekom sledećeg puta će i njima dakle, biti podeljeni računari. Ovo je dakle, jedno iznenađenje lepo za vas, pretpostavljam da niste očekivali. I među vremenu danas su stigla i pisma zahvalnosti za gospodina Vidojka Panajotovića, Milana Popovića iz Euroregion, pisma zahvalnosti za organizaciju Foruma mladih u Beogradu i u Pirotu tokom oktobra meseca iz Ajbera. Eto.